Dobro jutro. Ja i kolega smo došli jutro ranije u ribolov da probamo malo po mraku, ali nismo imali uspjeha, jednog cverglana ja, jednog on. Evo sad je svanulo, pa vidjet ćemo da će biti boljih rezultata. Sve je spremno, još samo riba da počne da radi. Hrana pripremljena, standardna prezla sa mlevenim kukuruzom i prezla u boji i ubacivat ćemo u hranu za svaku hranicu pomalo kukuruza, šećerca, mamaca. Imamo i glistu, i crva, i pšenicu. Čak sam i eksperimentisao sa trnom. Poneo sam pop-up bojle. Iako je na hranicu, stavio sam jedno lovce malo, lagano, da održi pop-up bojlu pri dnu, da ne digne ceo podvez. Pa vidjet ćemo šta će od toga da upali. Uglavnom fino jutro. Biće lepo vreme. Nema vetra. Op. Pa. Šta je, vidjet ćemo. Stavio sam wafters. Ja. Cverglan. Dakle, sve uzima cverglan. Evo. Da čovjek ne pobere, pogledaj. Evo za čorbu, Bobi. Drugi za čorbu. Vidimo ima li šta. Bio je jači udarac. Sad je pitanje. Je li na šećerac? Polak tu. Babuška. A? Polako da ne slovi šta, Bog. Bitan je upis. Cverglan se ne računa upis, znaš. To znači da se ja još nisam upisao. Nešto ima. Sitna babuška. A? Stavio sam dva zrna pšenice. Malo raskuvana ova pšenica, pa plitko.
nešto na dva zrna pšenice. Nije. Pretpostavljam da je babuška. A možda i nije. Šaran. Šaran. Mali, mali. A inače, malo pre nego što smo mislili, da što sam mislio da je babuška daleko bila odavde. Isto bio šaran. Manje od ovoga, pa smo ga vratio, pa ga vratio kolega. Ali dobro, bitno je da se nešto dešava, pa sad. Ajde, mali. Maljenki. Pak, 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 pak. Kako je lep, gledaj. Na pet pink crva. Na pet pink crva. Ajde, počinjemo sa kvašenjem mreže. Nema druge. Ni treće. Da primamimo ribu, ne vredi. Na dva zrna pšenice, babuška. Kako se to zove? Babuška. Ja sam zamrsio, a riba je pre toga bila na udici, razumeš? Šaran je. Zato ga je odneo onako. Znaš. On kad udari kao brzi voz. Šaranče na dva zrna pšenice, vidiš.
Dobro, bre. Dobro. Maljenki. Aha. Jest. Vetar da duva. Pa sam spustio dole vrh štapa. Kukaju oni ljudi što rade tu, znaš, ne plaćaju ih na vreme, kasne. E, šta je ta? E, bolja, bolja. Babuška. Vidi da je ta boljša. Jel melješ ti tu ribu nekad? Nisam. A? Jok. Hoćeš ti ovu? Da je mrežu, ma jo, neću. Nećeš. Ja nemam ja teza i što. Snađi neku kesu, imaš. Ne, ne. A? Da odmaraš ili? Nije. Snimam, snimam. Babuska. Baba, baba. Dva zrna pšenice. On uđe tamo kod Zorana iza onog pulca, iza onih tezgi i uzima materijale ovako baca, znaš, ovako ko. Sad mu je vreme da radi. Ja, hvala. Trebao sam ja to da skupam, da meljam. Pa trebao si. Do sad si mogao da imaš. Do sad imam 2 kilo. Pa 7-8 komada, 10. Sve na dva zrna pšenice. Sve na dva zrna pšenice. Malo se ko poboljšala situacija, ali sitnija babuška, ali bar ima udaraca. Svaki zabačaj, 3-4 komada, sve na dva zrna pšenice. Do trave bacam, pa... Gledaj, majke. Gde ću još na travu, češ? Hajde, i upari.
Tako. Sve na dva zrna pšenice. Danas je cvrglan bio glavna riba. U 80% slučajeva on je bio na udici, uzimo je sve živo što mu se ponudilo. Počeo je od crva, belog, pinka, glista, šećera, domaći kukuruz, čak i popa bojle sam stavljao na trn i to je uzim. Bilo je nekoliko šarana do mere i ispod mere i još manjih. Desetak babuški, nekoliko deverika i dosta cvrglana. Vreme je da se ide kući. Za danas završavam ribolov. Kolege ribolovci, ja vas pozdravljam i želim vam bistro.